sam napravila jednu ogromnu grešku i ja znam da ću tu grešku morati da ovako okajavam jedan duži vremenski period. Izuzetno mi je zadovoljstvo i svima nama je čast i večera sa nama Ljubiša Pavkaći. Dobro, idem, vidim, sve su bili stihovi uglavnom na temu ljubavi, ako preskočimo ovo malo jao, jao nama, pa ne treba nam jao. Svesti smo, evo, šta kaj koji je levi aforizm. Ovako, neko kao biser je prospe, mi izgledamo sreće narod. Neprestano aplaudiramo onome što nas je duboko zakačilo. Tako lepo živimo s tim, no dobro. Ajmo, neka ovo bude jedno, vidio sam tu dečicu neku pa su otišla, neka ovo bude jedno malo obraćanje za dečju dušu, u trenutku kad nam odlazi zima pa čekamo proleće. Pesma se zvala Prvi sneg, prva ljubav. Bacila je grudu snega na mene, veličastu kao od sna. Sačuvah je u košulji, u znak uspomene, ali ona se otopila do dna. Tako smo savladavali prvi sneg, ja joj nosio torbu od škole do kuće. Jeste da me hladnoća oblila sveg, ali od te grudve i danas mi vruće.